tuvalet çek. Kaç kaç. Abi sen hamburger. Sedem hamburger. Šta ti sad? Pao. Rekli smo ako ga ona obori je. Au, uoči ga parkirao. Dobro jutro, Iko. Prčio sam li ti 7000 puta rekao da me više ne uvijekaš. Jesi, Iko. Molim? Jesi, da. A zašto sam to rekao? Zato što je familijarnost smrt za biznis. Vidiš kako su prošli nazisovi. Šta ste vi? Osoblje. Ti čuti. Mala tebe pita. Osoblje. A šta sam ja? Gazda dole. Samo gazda. A šta je onda ujna? Tvoja bivša ujna i moja bivša supruga i ono što je Dune. Dogovori se s njom kako ćeš da zove. Čuvaj. Dobro, gazdarice. Kako vas je nakaradno vas pitao. Ja jesam gazdarica ovog objekta, ali nisam gazdarica vama. Mi smo familija. Familijarnost je smrt za biznis. Ujne, Nado, ne vredi da mu objašnjaš. Čim u rečenici ima više od 3 reči, on zine ko som i ništa ne kapira. Šta rade naši golubovi od preko puta? Frka. Uvek trka. Kaže frka, gospođe Vičetijevićka, frka! Što vičete toliko kad vidite da imam aparat u ušima? Šta vam vredi što vam je ušima kad ga niste uključili? Molim. Molim? Što ga ne uključite? Koga mučite? Uključite aparat! Jesu, pa da trošim bateriju. Obavezno da si došao, jesi razumeo? Ostalo je još samo malo vremena i ono mora da se obavi pre onog. Da. Vidimo se. Ćao. Nećeš valjda stvarno da staviš rotice u taj ordevr? Dušane, jel čuješ šta te pitam? Ja smatram da rotkvice nikako ne idu u taj ordevr. A dozvolit ćeš da se ja malo bolje razumem u ordevre nego ti. Kad ti budeš spremala ordevr u svojoj kafani, možeš u njega da staviš i mango i kiwi i papaju. A kad ja spremam meze u svojoj kafani, ja ga spremam s rotkvicama. I zapamti. Od danas će ovdje da se posne onako kako ja kažem. Ili nikako. Pa Dušane, smiri se, šta ti je? Ne misliš valjda da će onaj tvoj stvarno da se pojavi u mojoj kafani? Ako mogu da dolaze tvoje gošće, mogu i moji gosti. Ja ti samo kažem, ako se onaj svileni pojavi ovdje, polomit ću i njega i sve po kafani. Ko prošli put. Ako se ona tvoja pojavi, ja ću sve da polomim. Kao pretprošli put. Poštovanje, poštovanje gospođo Vičetijević. Jesi Mika. Ali ova mala prčasta narasla. Još nisu otvorili? Nisu. Pa stvarno nema smisla. 2 mjeseca čekamo da renoviraju i otvore kafanu. Oni se opet naganjaju i preganjaju. Ko štuke u plićaku. To kad budeš imala svoju kafanu. Već je imam. Sjeti se. 50-50. Kad bi se zezali ovo ovdje, sve što vidiš, to je moje. Tako divni ljudi, a takvi kreteni. Baš su medeni. Hoćeš da ti ponovo pokažem rešenje o razvodu i deobi imovine ili da ti ukratko prepričam šta je sudija odlučio? I ti, onaj ušiljeni, izblajhani sudija, možete to rešenje dokačite? Znam gde. E tu! To bre, nema nigde. Žena te prevari, sud razvede brak na tvoju štetu. Još je dodeli pola tvoje kafane. A šta si ti bre, Alexis? Nije ti ovo Hollywood? Niti je Dulovca. Ja te molim da spustiš ton kad razgovaraš sa mnom. Nemoj da podnosim prijavu i za siledžistvo. Jer ako te i za to okrive, proglasit će te za totalno mentalno i emotivno demoliranu osobu. Da
više nisi pipnula ovaj moj trofej. Evo recimo tvoja fiksacija za ovu teglu. Teglu? Šta piše ovdje? Grand Prix za osvojeni šampiona države. Svejedno šta piše. Ja lično mislim da je tvoje obožavanje te kantice jedna čista adolescentska nesigurnost. Ja ti samo kažem, ako još jednom pipneš ovaj moj trofej, rasprodaću sve ovo i otiću u pizdu mater. To odlaženje možeš da obaviš odmah. A što se prodaje tiče, zaboravi. Gdje su rodnice? Jebi ga, ako opet sve polovem, bolje da otvorimo otpada, ne kafanu. Morala bi skupština da izglasa zakon koji će vlasnicima da zabrani razvode brakova i rušenje sopstvenih kafana. Idi uključi. A, boli me uvo da ja sad ulazim na minsko polje. Hoću nam da se žena ide uključi, molim te, pa ne mogu istovremeno i da drži reklamu i da uključujem. Drži ovo. Pa što? Pazi, uključi na moje sad. Ovo sam ja zaradio od trka na Ušću. A ovo sam ja stekla od revije na sajmu. A ovo sam ja stekao rintajući ovde kao konj. A ovo sam ja zaradila dizajnirajući ovaj prostor. Ikane! Ikane! Oborila ga. 7 hamburgera. Pomoću struje, dogovorili smo se da bude prirodno. Sad? Šta sad, mili? Uključi. Uključeno je. Jel svetli? Našla sam. Kažem da sam našla. Da, da, da. Kako se zove lokal? Ne pitam te, idiote, kako će biti, nego kako se zove kafana. Kako? Biće bolje. Što im je ime? Dobro, gubi se, javljaj. Pejđiraj mi ona tri u kursu za. Požuri. Ostavili pejđere. Kreteni! Debili. Sam ja rekla da skidanje sa pejđera nema nikad! Sam ja tolike pare dala za modernu tehnologiju da se goveda isključuju kad im čepne. Slušaj. Kičmu ću im polomiti kad mi dođu. Gde su mi braća? Gde su moja braća? Gde su moja braća? Znaš sad da si mi ih nasrtao? E, živ bio gazda. Vidimo se idućeg mjeseca. Jo! Evo, podelite ovo. E, nemoj bre, primetit ću. Vredi jedna šljaga 100 marona. Pa vredi. A čekaj, kako nas dvojica po 50 marona, a ti sam 100 marona? Bato. E, a čekaj, rekla je da bude crna mečka, ovo je siva. Pa šta što je siva, pa mečka je mečka, šta sad ti što? O, farbat ćemo. Izvinite, gospodine, je li ono vaš auto tamo? Jeste. E, dajte mi ključeve, molim vas. Što? Da preparkiram u zabranjenoj ste zoni, znate? Oh, ne brinite, neće meni policija ništa. Pa možda neće policija, gospođa, ali mi sigurno hoće. Samo bez panike i naglih pokreta. Dajte mi vaše ključeve, gospođa. Gospođa, u vašem je interesu da budete kooperativni. Vidite ovaj moj bato ovdje.
On radi u kafileriji, znate. I on od ovakih kuca pravi sapun. Znate. A ovaj bata je jutros pobegao sa psihijatrije. Jer je silovao gospođe sam kucam. A ovaj moj veliki glavati bata siluje i gospođe i njihove kuce. A ja posle od njih pravim sapun. Kad sam ja silovao gospođe? Potpišite ovdje, molim. Hvala, a sad naručite lepo vaš kapućino i sve će biti u redu. Ako budete i dalje kooperativni, mi ćemo vam vratiti kucu čim krenemo. Oni, telefon. Finiji nego što možeš i da pretpostaviš. A otkud znaš? Se ja tebi rekla da se nećeš pokajati ako dođeš sa mnom. Daj, skini taj čemer. Prčo, kako je, a? Jebeno. Ja, oće li skoro? Molim te da to ovdje više nikada ne pitaš. A šta sam rekla? To je porodična tragedija. Pa otkud sam znala, trebalo je da mi kažeš. Htela sam samo da budem ljubazna. Kako da budeš ljubazna sa trudnoćom? Mala je nećaka od gazde i gazda obećao da će da brine o njoj. Evo vidiš kako je sprinula. Aj, neudata. I ne zna se ko je otac. Pa valjda ona zna. Ona zna? Ko? Neće da kaže, čak tvrdi da neće da čuje za njega. Mlada, neiskusna. A joj. Hvala. Hvala da ili hvala ne. Da. Gle, jel te interesuje Šara? Ko što? $5. $5. Pa, šta hvala, daj kusim. Živjeli, obračunat ćemo sa našim. Pa gde riba? Čijem upet sam dobit? Šta sam joj rekla za pejdževe? Pa žuljaju seko. Žuljaju? Da vidim da li će ovo da vas žulja. Slušajte, ako još jednom skinete pejdževe, podavit ću vas kao kučiće, jasno! Jasno. Malin? Jasno, šefe! Gde ste se muvali celo jutro? Jao, mama, jao, tata. Zašto ste me ostavili sa ove tri bitange? Da mi srce moje kidaju. Da mi krv na slančicu piju. Jesu, zato ti mama u filmu niš čega stvorila. Zato vi roditelji moji robujete u Mitrovici. Da vas sinovi potkradaju i sramote. O čerka, neudata, vene čuvajući porodično preduzeće. Vraćaj pare. Našli smo Mercedes. Gde je? 350. S. S četvoro vrata sveko. Sve kako si rekla. Pitan gde je? E. Milanče! Koje boje ovaj Mercedes? Siva, šefe! Siva? Ha, kako siva, kad svi znaju da sam ja tražila crni. Gledaj malo bolje. Siva, šefe! Milanče, kakav je Mercedes mušterija tražila? Crni! Crni? I dala kaparu i pristala na cenu, ali i za crni Mercedes. Jeste, šefe! Milanče, jesam ja to možda tela da zajebem
mušteriju i da izgubim posao od 50.000 dolara. Niste, šefe. Rekli ste crni Mercedes. Pa ofarbat ćemo ga. Vileče, moj bata kaže da ćemo ga čoskom ufarbati. Teško, šefe. Što, Milanče? Mušterija danas dolazi po auto. Puh, malera! Jeli, Milanče, šta se nalazi ovo ovde dole? Kutije. Kutije? Možda čistiš govna sa ovih kutija. Koja govna? Ova što padaju. Bato, bato! Bato, bato! Bato, bato! Bato, bato, bato! Sada neću da vam lomim kosti, ali kad se budete vratili, ima da obnovimo gradivo o tome kako se poštoje šefova reč. Za dve sekunde da budete na ovoj adresi, ako mi ovu kafanu konkurencija mazne ispred nosa, na oči da mi ne izlazite. Čekaj! Vraćaj pare, daj. Brže, brže. Vraćaj pare, daj. Brže. A piju mamo im kad je za džabaka, a? Ja. Šta je prče? Da nije, a? Ćuti bre, svrbi me. Kako si lep. Momak, treba nešto da porazgovaramo. Jel? Danas je bezobrazan. Inače, postoji realna mogućnost da te na venčanje donesu nosivim. Dikane, koji ti je? Ti mala da ćutiš. Ovo su muški razgovor. Ma nije ujo to taj, bre. Ovo je lep ko Bog. On je moje krete. Ćuti, sve će da prizna. Bojim se da se ovde radi o opasnom nesporazumu. Opasno jeste, ali nesporazum nije. Ako se sve lepo završi, uzet ćemo ti to kao olakšavajuću okolnost. Jeste da si bio dripac, ali si se ipak pojavio na vreme. Čekajte, ako se ne varam, vi tražite muža za gospođicu. Varaš se. Mi tražimo onoga koja je napravio ovo. Ako se tu raskusuramo, možemo pričati o venčanju. Zato što ja moram da vam priznam, izvinite gospođice, da bih ja vrlo rado pravio bebe ovoj devojci, ali izgleda sam malo zakasnio. Jao, sine, što tebe nisam sačekala? Arčo! Izvinite, neću da vas zadržavam. Jeli bre, ko je ovaj ako nije onaj? Jeste li možda za jednu partiju? Samo znate, ovde je običaj da se ne igra za džabe. 10 dolara i tura pića za sve prisutne. Izvolite. Hoćete vi da razbijete? Izvolite, molim vas. Hvala. Osjećajte se kao kod svoje kuće. Vi ste gazdarica? Svaka čast, imate jako lep lokal. Hvala. Ostanite s nama još trenutak. Nije moj običaj da stojim sa gostima. Čime mogu da vas ponudim? Nismo mi gosti, gospođo. Mi smo poslovna. Potencijalni partneri, želi bismo s vama da popričamo o jednoj vrlo značajnoj i obostrano korisnoj investiciji. Ja sam uvek spremna za razgovor o investicijama. Izvolite. Verujte
Verujete, gazdarice, osiguranje je prava stvar. Kad samo pomislite koliko ste uložili u sve ovo i kad vidite šta sve to treba da vam donese, pa ta mala mesečna suma, pa to je prava sitnica. Nema te cene koja je previsoka za miran san i apsolutnu bezbednost. Da se razumemo, ono što je vaše, to je vaše. Ako se plati. Ali ako se ne plati? Ma to je naša briga, mi to čuvamo i pazimo i rušimo i... Na to. Mnogo smo se istrošili oko renoviranja, tako da nismo još razmišljali o sigurnoj. Razmislite vi još jednom, gospodju. Mi ćemo navratiti kasnije. A da, Bato, molim. Podsjetnicu. Samo pažljivo s ovom stvarčicom, molim vas. Tebi izgleda malo onaj svileni reditelj. Sad si počela i grubnjake da praktikuješ. I to sve u mojoj kafani, pred mojim prijateljima. Da ti znaš ko su oni? Naravno da znam, barabe. Ako su barabe, mora da su glumci. Ako su glumci, mora da su ti švaleri. To su reketaši, budalo, jedna blesava. A, ja sam Clint Eastwood. Pa traže 3000 mesečno ili ruše. Ovo mora da je dinamit. Ma jedi bre, znam ja te finske fore. Jao jebaću. Dođite kulovi sa mnom da popričate. Mamicu. Rekli smo da bude crni. Crni? Pa ovde crno na belo stoji sivi. Valjda znam šta sam rekao. Pa ja znam šta ste vi rekli, ja znam šta sam ja zapisala. Pa mislite da ja prošla kroz toliku muku da vam pronađem sivi kad crni ima koliko hoćete, vozi ih svaka šuša. Znate šta sam ja pomislila? Evo ga čovek od ukusa, zna šta hoće. Ja sam se baš potrudila da mu pronađem ovakvog jednog divnog lepotana. I ja sam, verujte mi, čovjek od reči. Ako sam rekla 50, bit će 50, pa makar i za sivi. Ja bih ipak crni. Dobro. Mušterije je uvek u pravu, to je moj moto, mada me je to uvek veoma mnogo koštalo, ali zbog svoje profesionalnosti, zbog svog poslovnog morala, ja sam spremna podnesem štetu. Imaćete crni. Dođite za 6 nedelja. Za 6 nedelja? Kako? Šta vi mislite? Kako šta ste ne razumijem? O čemu se radi, gospodine Jankoviću? Pa šta je ovo? Gde smo mi ovo? Gde smo je ovo? Štutgar, da ja mogu sad sa trake da vam skinem čas sivi, čas crni. Dobro, a za koliko jeftinije biste mi dali ovaj sivi? Jeftinije? Mene zasmejavate, gospodine Jankoviću. Pa se toliko redko nalazi, ovo je samo za specijalne poružbine. Slušajte, ja sam spremna da vam ga dam samo za 5000 više. Ne dolazi u obzir. O, gospodine Trajkoviću, hello! O, gospodine Trajkoviću, kako prijatno izređenje vas. Nisam očekivala. Obavili smo posao, Seko, evo, večeras idemo po lovu, evo. Skidajte ruke s lice, idioti, pravite se kao da kupujete Mercedes. Da, da, gospodine Trajkoviću, vaš Mercedes stiže sutra. Biće po dogovoru 55.000. Molim vas, šta kažete? A slažem se za ovog lepotana, ali ovaj lepotan je već prodat. Kreni ka mečki, oduševljavaj se. O, gospodin, ovo je, da. Kaži nešto, Ilmezu, kaži. Hoću ovaj. Žao mi je, već je prodat. Samo čast, ali ako baš želite ovakav, imat ćete ga za 6 nedelja. Ne, hoću ovaj odmah i odmah dajem 60.000. Evo. Gospodine, gospođa vam je već objasnila da sam ja interesant za ovaj. Ja dajem 5.000 više od ovoga ovdje. Ja dajem 10 soma više. Šta je ovo? Molim vas, vi znate da ja tako ne poslujem, molim vas.
korektnost, poslovni moral, profesionalnost. Ja vodim računa o ti, vodi ove idiote gore, vodi. Dakle, gospodine Jankoviću, šta smo rešili? Ja kupujem ovaj. No, sigurni ste da baš hoćete sivi? Valjda znam šta hoću. Ma, slažem se, samo ipak da znate, zbog specijalne boje, bit će skuplje za 5000. Ne, molim vas, ako vam ne odgovara, nema problema. Moment, gospodine, samo molim moment. Molim vas, gospođo. Da? Ovaj je moj. Kupljeno, plaćeno. Svaka čast. Treba nešto da porazgovaram. E, samo mi je još on falio. Šta sam ja tebi rekao kad si bio posljednji put ovdje? A vidite, Gosinduli, ja mislim da je ovo veliki nesporazum. Znate, mi smo imali ozbiljne namere, a vi ste sve pogrešno shvatili. Mislim da je kucnuo čas da se konačno sve razjasni. Kucnuo je. Divljaku jedan necivilizovani! Šta ti je, brćo? Ma, porađam se s ome. Beži, bre, od mene! Neću da mi dete kao prvu stvar na ovom svetu vidim mucavog soma. Srcu mi! Brćo, divljo! Jado, zovite hitnu pomoć. Ma, ne treba hitna pomoć, ja ću sve sama. Samo vruće vode, vruće vode! Ako treba carski rez, ja imam pribor. Maš. Bez panike! Ili imate auto? Naravno da imam. Bježi, bre, ti ćeš da nosiš moju sestriču. Uj, opusti njega, molim te, makar dok se porađam da mi bude lepo. Cigare, pune mi ruku! I u čemu je frka? Izgleda da nam se prčasto porađa. Pa to je treća, konju, baci u prvu i dodaj gaz. Ujo, ako ovako nastaviš, pušit će mi vodeljnik i upropastit ću ti sice. To je kočnica, kretenu. Reli voda želju me u prvu da ubaci. Pa kad se ti stalno mešaš? Gazda? Prče u pravu. Šta bre, ali sam uvek muca kad je neka frka u pitanju. Malo mi moje muke, nego moram još i njega da slušam. Uj, ne vozi, molim se, on će da se poradi pre mene. Ej, pusti mene da vozim. Ti da voziš, pa da mi zezneš mašinu. E, vidi kakvi su nam muškarci, ovaj se smoto ko sajla, ovaj muca, beši bre odatle. Ajde, vozi, ajde da te vidim. Evo. Šta me vataš, manijak u jedan? Ko te bre vata? Budalo bre jedna, pre bih gunju uvatio nego tebe. Ajde, vozi! Ili mater i oči, čemu vama služa saobraćeni znak? Ja sam imao prednost. A ja imam trudnicu. Šta si uradila od kola? Ja šta sam uradila, pa on je kriv. Teško, meni tek sam ga kupio. Kako možete da dajete ženi da vozi? A kad sam lud? Dušane, jel ti misliš da maćeš ovdje cijel dan, ajde ovo mala, samo što nije? Dobar dan. Dobar dan. Ima li povređenih? Nema povređenih, ali imamo trudnicu. Trudnicu? I samo da vam kažem, on je kriv za sve. Ja sam vozila s pravom prvenstva. Vi ste vozilo sa pravom prvenstva? Da, ja sam trudničko vozilo. Ja vas molim da mu sve objasnite. Gospođo, vi požurite. Gdje ćeš ti? Beži tamo, treba da izginemo ovdje, budalo jedna blesava dupe. I vozite oprezno. Hvala. A vi, papire. Prvo reket, pa porođaj male, pa ljubavnik velike. Ovaj što su kad tukli. Ma da, zbog nje se Dule razveo od Nade posljednji put. Sad
je bilo toga i ranije. Tri ljubavnika. Ja, Lola, tri razvoda. Čija oboje se porađa? Ma ne, ne porađamo se mi, nego naša sestričina. Pa dobro, ako se ona porađa, šta ćete vas dvoje ovdje? Ajdete u čekaonicu, sve će biti u redu. Ajde. I kažete, automobil je vaš. Ja sam ga pošteno platio. Ne pitam da li ste ga platili, nego gdje su vam papiri od vozila. Gospođo inspektor, da ga mi malo pripitamo dole kod nas. Pa, negdje sam ih zaturio, kažem vam. Doneću za nekoliko dana. Dok ih odštampaju. Pošto vam se žurilo da uzmete auto, oni su vam rekli da svratite za par dana po papire, je li tako? Molim vas, što ovo treba da znači? Ponašate se prema meni kao da sam neki kriminalac. Saučesnik u kriminalu je isto što i kriminalac. Od koga ste kupili auto? Od ovih, ovih ili ovih? Da vas podsjetim. Kupili ste od ovih. Sad nam samo recite gdje ste kupili auto. A mojih 55.000? Gdje ste kupili auto? Šta rade toliko maj? Smiri se. Gazda! Kad je rođena prća? Kad je ovaj prestao da muca? Prošlo ga uzbuđenje. Hoće da znaju kad je rođena prća. E pa neće da znaju. Kad oni meni kažu kad će se porodi, ja ću da im kažem kad je rođena. 23. novembra 70. Ja. 23. novembar 70. Ime oca. A Blago je rekao sam. Ne njenog oca, nego oca njenog deteta. Nema ga. Nemanja. A prezime? Ma nije Nemanja. Nema ga. Molim? Jel možete nekako ovo staklo gore da podignete malo? Jes, pa da mi duvaš u lice. Kažem, nema oca. Kako nema oca? Kako nema oca? Pa nije ona deva Marija pa da je zatrudnila na vetar. Psst, nemojte da vičete, molim vas. Ne kažem da nema oca. Ima ga, ali još nismo utvrdili ko je. Šta niste utvrdili? Hoćete konkurs da raspišete? Ili možda da ga tražite u rubrici izgubljeno nađeno? Jel bi moglo nekako da se ona porodi bez tog podatka? Mislim, javit ćemo kasnije. Ne može. I nema da mi duvaš tu po dokumentima. A jel bi moglo da uzmemo neko ime onako da stavimo, a? Kako bi bilo Robert De Niro? Pa da posle njega tužite za alimentaciju i izdržavanje. A ne mora. Može neko naše ime. Kako te bre nije sramota? Znao si ono da radiš, a sad kad treba da se preuzme odgovornost, pa! Nisam ja otac majke ili gospođo. Ja nisam zreo da budem ni nečiji sina, kamo li otac. Sram te bilo da te bilo. Beži da te ne gledam. Beži! Vidi, i ubalo mi svu arhivu. Beži! Sa tom glavurdom, a polako, polako razvalit ćeš mi kancelariju. Ka ne mogu da izvučem. A znao si da uvučeš? Izvinite, gospođo, ja sam uvuko zbog diskrecije, evo, ali se zaglavilo. Marš, barabo, ona jedna, marš, svi ste isti. Rado je, dođi ovamo, još jedan se zaglavio. Nemojte, gospođo, molim vas, ja sam imao najiskrenije namere, ali samo sam hteo da... Pre nego što počnem sečem, prvo se povodim. Što da me sečete, gospodine? Pa samo sam hteo da imam bliski kontakt sa gospođom.
Staklo, bre, staklo sečem. Moja operacija, plus novo staklo, plus montaža, to ima da iziđe otprilike... Gazda! Gazda! Zoter, 10. Šta 10? 1000. To? Ne. Nemam drugo, evo ti to. Hvala. Svaka čast. Momci i ja pijemo samo Coca-Cola. I nama hamburgere kasnije. Da, i ribog patike jedan. E, sad nije nego. To još nigde nisam vidio da neko zaglavi glavu šalje. Samo sam ovo lišao. Pa što gure se ne umeš izvuti? Dosta! Jesi ti uzeo broj telefona od doktora na koji možemo da se raspitamo? Naravno da jesam. I šta je rekao, kad možemo da se javimo? Kad se porodi. A kako ćemo da znamo da se porodila? Pa zvaćemo pa ćemo da pitamo Gusko. Izgleda da su počeli da naplaćaju. Izvolite. Ma to kuća časti, šta imam ja? Svečano otvaranje je završeno, sad ja ovde odgovaram za inventar i sve ostalo. Pa idi odgovaraj tamo kod onih, a nas pusti, ja živim. Molim. Ne, nema smisla. Ja ću da platim, molim. Ne, ja. Viću, šalio. Ja plaćam, viću. Dobro, dopustite ja. Ja vratit ću kad se dogovorite. Puta, ne. Pa čekaj da odem. Odnosi se. Jesi naučio ovako da igraš? Na jednom sličnom mjestu. Šta imaš kafanu, a? Ne ja. Ćale. Imao je. Kako? Pa, ne ja volim strašno reći. Nećeš da ostaneš nama? Čeka me mama. A mama? U žuri. Nije trebalo da ga pustiš. Nećemo u frku. Samo ovakvu zezak. Srećna nova godina! Nešto mi niste veseli na ovaj radostan dan. To nije lepo. Znate kakav je običaj? Peva se, veseli... Lupaju se čaše. Da, pale se prskalice, pa pucaju petarde. Ko zna lepo da peva? Ajte vi, gospođo Svokman. Ja. Šta slušate to, a? Nije tu... Sram vas bilo, gospođo. Nemojte, molim vas, ozbiljna žena, nema smisla. Vidi, bogati heroj, a? Ti sam heroj. A? Nije heroj, verujte, ja ga znam odlično. Aaaa. Imamo i advokata ovde. Šta je, gospodin advokat? Pošao si na pecanje, je? Pa malo svratio u kafanu na piće, onako za sreće, je? Piješ jaka pića, a? Drhteće ti ruke, pa će posle šaran da ti pobegne. Ja znam da pevam. Ja. Odlično, odlično. Dođite ovamo, devojke. Dođite. Jel znate vi onu omiljenu pesmu? Bato. Molim. Tri i... Ajdu Colorado. Jo! I znate, a? Ne znam. A jel znate poj Mile volove na reki? Odlično, da znam. Tri, četiri. Oj, mile, volove na reči. Stop! Znam da je pravilno gramatički reci, ali je lepše reki. To je pesnička narodna sloboda. Ajde sad polako, s doživljajem, da se mi lepo veselimo i da razbijemo čase. Čuješ, Plavša, ajde. Ajde, tri! Čekaj! Mikrofoni, bolje s mikrofoni. Tvoji mile, tolove na reki. Ajde, ajmo, razbijamo, veselo, bravo! Ajde, gospodin, ajde, samo nam, ajde, veselo! Pa ajde mi malo da lovimo. Ček! Pa nemojte sve da polomite! Ako polomite sve čaše, gazdarica neće imati gde da sipa piće. Ako nema gde da sipa piće, neće moći da ga naplati. Ako ga ne naplati, neće moći da izmiri obaveze prema nama. Osiguranje, poreze i tako. Gde je gazdarica? Eno je tamo. Aha.
Ma nemojte, molim vas, pa ja odlično poznajem gazdaricu. Ona je mnogo bolja ženska od ove dvojice, a? Ne ta dvojica, ona i mali. A, znači niste vi, gospođa gazdarica? Nego ste vi, gospođa gazdarica, a? Ne, ja nisam gazdarica, ja ovdje samo pomažem. Ma nema problema, gazdarice. Važno da ste vi kooperativni. A, vrlo sam kooperativni. Jeste. Šta je bilo, a? Ajde vi u obdanište. Ako vaspitačica vidi da ste digli sa noša, sve će poguzam ovako. Evo, ovo ćete da date gazdarici. Nemojmo. Uzmite, molim vas, uzmite. I podsjetit ćete je na naš jutrošnji razgovor. E, još ćete joj reći da ću ja da dođem večeras u 8 po ovo i po 3000 dolara. Jest. Ako večeras u 8 nema zelenbaća, ja ću da povučem ovo odavde i onda ćemo mi opet da slavimo novu godinu. Jel važi? Odlično, odlično. Pesma! Ajde po jedno, ajde. Lepe. Ajmo veselo, ajmo pesma, ajde. Ajde, opa! Ajmo, pa! Aj, sedi pozadi. Pa sedi ti pozadi, bre. Sedi, čuti. Pa čekaj, bre, ko je došao od pozadi? Pa sedi, bre. Pa sedi ti pozadi. Daj tu kašikicu da roknemo negde. Beži, bre, budala ona jedna blesava. S ovim će da se igraš. A ti, Miko, baš ti hvala za ono gazdarica. Pa jesi se trtio da ti odgovaraš za inventar i ostalo? Pa kad odgovaraš, onda odgovaraš. Ništa, pamtim ja. Ti da čuć. Prošao si odlično. Vidio si nas, maltretiranje, razbijanje, čaša, pevanje. Dobro, izgubili smo živu glavu. Nećete vi ove čaše da poplatite? Mi da plaćamo. Nego ko? Em, ne plaćate piće, em, ne plaćate polomljeno. Šta mislite, kako Dule i Nada da plate ovaj najnoviji porez? Kad si već tamo donesen turu pića, oni debili nam sve razbili. Ajde bre! Bilo bi mnogo lakše da imam dizalicu. Jo, mamicu mu svilenu i ovdje je došao. I de baš sada mi budu pune ruke. Ja ću, gazda! Dikane! Sad ću, gazda! Jebem ga i njega, ludog. Šta sada radim s ovim kršom u rukama? A zašto vi uopšte jurite i bijete tog čoveka? A ti kao ne znaš. Dolazi ovamo i namesti gumu. Šta vi imate s njim i šta on ima s vama? Nado, nemoj da pustim ovaj krš iz ruku i da ti dođem tamo. Uzimaj gumu! Neću. E, znaš zašto neću? Zato što znam da taj krš voliš više od svega. I da ga ne bi bacio čak ni za to zadovoljstvo da mene udariš. Ne mogu, više pući će mi prsti. Pa onda ga baci. Mene si bacio kao praznu kutiju cigareta. A tu krntiju paziš i maziš kao da si s njim u istom krevetu spavao. A gde ćeš? U kafanu. Mora neko i o njoj da brine. A ja? Ti drži svog mezimca i zabavljaj se i nadalje s njim. Stara mi je felna, ako je pustim pućić. Pa? Ovo je bilo naše mezimče. I ono je bila naša kafana i naš brak, pa više nije. Pobeglo đubre. Kažite, molim vas, otkud ovo zlo kod nas? To je zaraza, kao rak ili sida, a leka nema. Molim. Nema leka. Kakvog lepka? Uključite taj aparat, molim vas, promukao sam urlajući. Vidjeli ste što se desilo? Ako Nada i Dule ne plate, imaju samo dva izbora. Ili da zatvore, ili da oni divljaci dignu kafanu u vazduh. Baš lep izbor. Bolje im je da onda opet sve poruše sami i da tako zeznu reketaše. A šta mi onda da radimo? Gdje da se sakupljamo?
Gdje da sedimo i da slušamo kako ti baljezgaš od svojim ovima kapitalcima i onim kečigama, onim kapitalkama? A da zovemo policiju? Što? Zato što je to vrlo kompleksan problem, gospođo Vičentijević. Ali mi moramo da preduzmemo nešto. Moramo, tačno. Mi moramo svi da se udružimo, da kažemo tim bitangama da je ovo naše i da mi naše ne damo. Što? Znači mi sačekamo ona tri bizgova da uđu sa eksplozivom, sa pištoljima i bombama kašikarama i onda im lepo kažemo, gospodo, molim vas, pazite, ovo je naša kafana. Mi smo ovde navikli na određeni red i mir. I molimo vas lepo, polako, pažljivo, napustite ovaj lokal. Što? Zato što? Tačno, samo mnogo odlučnim tonom. Gospa Vića, kako bi bilo da vi opet malo isključite taj vaš aparat? Bez veze trošite baterije naše živice. Ja... Kažite mi, kažite. Ja mislim da bi mi morali da bar probamo da prikupimo deo novca koji te bitange traže od njih. Te izbrisao, ne? Boga mi, meni nešto ovdje smrdi. Mogu bi da promeniš patike? Nado, htjela sam da porazgovaram sa vama. Ja nisam sigurna da vi i ja imamo o čemu da razgovaramo. Ja vrlo dobro znam šta vi mislite o meni, ali znam i šta ja mislim o vama. I znam da ste se prošli put razveli od Duleta, između ostalog i zbog mene. O čemu vi pričate? Vi vrlo dobro znate o čemu ja pričam. I znam da ste pogrešili onda kao što grešite i sada. Šta vi obražavate da sam ja ljubomorna na vas? Ja imam svoj život, a on svoj. Nado, ja sam bila udata. I vrlo dobro znam kako to izgleda. Samo što ja nisam imala tu sreću da se meni moj vraća. Tri puta. I odmah da vam kažem, vaš muž je fenomenalan. Uopšte ne želim da slušam taj EPP o sobstvenom bivšem mužu i to od njegove ljubavnice. Nado, istina da je on onu noć proveo kod mene, ali se kunem vam se. Da među nama nije bilo ničega. Nažalost. Pa on vas voli. Kao što i vi njega volite, kad jedan čovjek voli svoju ženu i kad ta žena voli svoga muža. Onda ona treća nema tu šta da traži. Otkud te pare? Za reket. Skupili smo, nije mislim Bog zna šta, ali se nadam da će pomoći. Hvala. E, Blaša, jel govorim dva dana da se ta kanta sa smrt letkom sklonila? Lepili smo laj, stari ih još lepite, skaja to kad govorim! Ovo je pazar. Bravo, Đile. Ja ovoliko ne zaradim s ovim gostima ni za mjesec dana. Ali ima i dodatak. Gospoda se ne šale. E, pa ne šalim se ni ja. Za početak da porazgovaram sa onim lepotanom. Pobeglo je. Pobeglo, đubre, znao sam. Razbit ću ga kad se pojavi. To tek pošto ga ja polovim. Šta je ovo? Ovo su također ostavili. Kažu da su to prskalice za novu godinu. E, bit će njima i nova godina i Uskrs i Božić i to u istom danu. Samo neka dođu. Dolaze večeras. U 8 popodne. Gazda, ja u podrumu imam nekoliko macola, da ih donesem. O, to je najefikasnija macola. Ti macolu, Nada neka vikne bu, ima svi da susere kad vas vidi. Beži! Pa nećeš valjda da se biješ sa njima. Nego šta? Treba da ih pustim da mi slave novu godinu u septembru u mojoj kafani. Ajde, Fajlo. Dikano, diži stoli. Fajlo! Nemoj da nas vređaš, ovo je naša kafana. Ovdje sam provela svoje najlepše penzionerske dane i ne dah im niko. Ja mogu bar trojicu da vam sakati. Ljudi, stanite da vam objasnim. Ej, došćemo mi celo odjeljenje.
Šta ti je, bre, Dule, evo te, pa mi smo generacija koja zna šta je šorka. Dobre, čovječ, da vidite samo koliko nam je petardi ostalo od posljednje tekme. Dobro, dobro, cenim vašu pomoć. I nemoj dirnut. I dirnut sam, ali shvatite, ovo je lična stvar. I nemamo toliko macola, molim vas. Čekaj da ti kažem, Dule, ja prva ne bih više mogla da ti uđem u kafanu i da te pogledam u oči kad ne bih nešto preduzela. Znaš ti šta ja i Lola sve znamo? Evo, žile, pogled, vidi, vidi, vidi. Ljudi, shvatite da je fajeron. Ajde, dirnite, i gasite sve svoje. Ti goste ne dokaze. Dikare, daj pići se sve. Samo da sjetim. Šta da sipam, gazdanici? Šta ko hoće. Biće bolje, izvolite. Ga. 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 Po. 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 Kaži mi već jednom. Porodit ću se do kraja. To. To. Porodila se prđa. Brzo u bolnicu. Daj, daj. Ješ odmah da dođeš k sebi ili ću ja da vozim. Dobro. Žile! Čuvajte nam kafanu. Svi je čuvamo. To, to. Do, do, do viđenja, Dikane, znamo, do viđenja. Ja sam Ujka. Jo, što je ovo slatko? Ja sam Ujna. Oj, prćaš ti, liči na prću. Ma to je devojčica, budalo, ne pipaj, beži odavde. Vodim decu na podoj, a vi me zamajavate. A gde ih podojavate? Vodim ih u mlekaru i tamo ih prikačim na cisternu, hajde, beži. Mi ličimo na babice. Na. A na doktore? Ti naročit. Pa teško ćemo da prođemo i kup porodilja. Šta radite vas troje tu? Mi smo došli da vidimo bebu. Čiju bebu? Na našu bebu. Znala sam ja da si ti otac. Ne, nije on ništa. Mi smo došli samo malo da zvirnemo, evo ovo licno, da vidimo prću i bebu. Nećemo ništa da smetamo. Radoje! Dolazi ovamo i povedi kuće. Došao onaj glavati što se zaglavljuje, hoće da upadnu na akušer. Ovo je moj, jel? Tako će vam biti lakše. Hvala. I neka bude muško. Neka, hvala, imam ih već trojicu. Stavi to ljudski, ponaša se pristojno i dostojanstveno. Ne tako kruto kao u kasarni konju. Kao doktor Šatro pregleda, slušaj. Šta mene pregleda, psao? Dikaj! Jel muško? Ma kakvo muško, vidiš kako je slatka. Kad je preočelavio? Dao. Jel ti treba nešto? Vidi ga, koliki je bog te. Koliko ima? Koliko je težak? Teti 200. Isto.
tobom i s njom. Samo s njom. Gazda, da ga prvo polomimo, pa ćemo posle da razgovaramo. Čekaj, veš. Šetaj. A ono u separeu? Razgovarali smo o ulozi. Pa onako s rukama, Ćađu. Ljubavna uloga. Evo ovako. Ja sam gospođa Nadu hteo za ulogu, a Prću za ženu. A Prća je htjela ulogu. I onda kada je videla da od toga nema ništa, onda me otjerala i rekla da neće da čuje za mene. Kako se otjera? Pa ne mogu... Ba... Pa rekla mi da idem u pizdu materinu kretensku i da me njene oči više ne vide. To liči na Prću. 100%. Onda sam ja pokušala da ih pomirim. Ali tvoja sestričina, tvrdoglavo june kao i ti, neće ni da čuje. Jer ti nju voliš i hoćeš da je ženeš. Od uvek. I zauvek. A ona tebe? Mrzi me ko Nemca. Ma ko nju pita, dođi vamo. Jel vam kažem? Ma šta ti ima meni da kažeš, bre? Ima da je narediš da te voli i da te gleda, muško si. Pa jesam. Dušan, nemoj opet tako. Nego kako? Pogledom, lepom rečju, nežnošću. Dobro, može i tako. Dođi ovamo i budi nežan. Umeš, valjda, to umetnik si jebem u mater. Pa umem, ali ako me opet čutne u... Slušaj, to što će ona da ti uradi nije ništa prema onome što ću ja da ti radim. Ako je ne zbariš. Ili ona luda ugušće mi dete? Prćo! Kako nam izgleda mezimče pod ovim svetlom. Kad je to bilo? Ja se večeras osjećam isto tako. Pusti me, molim te, samo jednom da ga šorne. Oborat će ga iz prve. Aj u 7 hamburgera. Vade ruke iz džepova. Gazda, ovo je glupo, bolje da porazgovaram. A zašto prvo ne porazgovarate? Zato što sa barabama ne pričam. Napusti lokal. E, skloni se da vidim čoveka. Lepo ti kažem, napusti lokal. Nemoj posle da se priča po Beogradu kao dika nervozan, pa šiba i šikanira gosta, a? Ono što će da se priča po Beogradu je da je još jedna kafana uništena zato što gazda nije hteo da sluša. Ja nisam od onih. Dika, ne pusti ga. Koji je razlog, inače? Lični razlog. Slušaj, Movak, ti si o nama za pola dana sve saznao, red bi bio da nam kažeš nešto o sebi. Moj ćale imao isto ovakvu kafanu. I?
I sve je bilo u redu dok nisam otišao u vojsku. Kad sam se vratio, kafana srušena, a Ćale u bolnici. Šta, čir, srce, šta? Reket. I njega? I šta, finansijski ga uništili? Uništili ga fizički. Kafanu digli u vazduh, a njemu polomili sva rebra. Isti? Nisu, one još tražim. Idemo od kafane do kafane, zato sam ja ovdje došao. Izvini. Znaš nešto ovim našim? Opasni su. A mogu da budu opasni koliko god hoće, neka dođu ovdje. Znači vi nećete da platite, a? Ne pada mi na pamet, bre. Nismo ovo Nade i ja dobili na lutriji. Poslednju kintu smo skrckali u ovo. Sad treba nekim dripcima da dam parče. Evo im ga. Ne znate s kim imate posla. Ne znaju oni s kim imaju posla. Šta imate od oružja? Nadu i Dikan. Dobro. Jel imate vi pištolje, puške, bombe? Ne. A čak i da imate s njima, ne vredi na silu. Nego kako, na pregovor? Na pamet. Onda smo najebali. Ne boj se, i oni su glupi. Ne računaju na to da će neko da im pruži otpor. Na tu foru mogu gadno da se zezu. Ljudi, samo mirno i opušteno, kao da nisu ušli kad uđu. Ne smeju ništa da osete. Mila, dajte malo osmeha. Pričajte nešto što volite, ajde. Šta ti je, bre, Miko? Smiri se, tresti se ruke. Nije to strah, život. Nije njemu straha, to mu je od alkohola. A nije Coca-Cola. Alkohola! Može malo, može. Pusti je, molim, ali je gluva. Stvarno duva. Vas dvojice, nemoj da mi se preterano junačite, jel jasno? Sušta ozbiljnost i disciplinu. Eta. Skloni, bre, tu kantu, prosuće se, ima se polepimo ko mule. Dile, ti stojiš sa strane i navijaš. Nonšalantno, kao beležim poene. Dikane, za šank pereš čaši. Nonšalantno ili obično? Prirodno, Dikane, prirodno. Nada, ajde. Šta će ovo čudo ovde samo smeti? Šta ti pada na pamet? Ovoj pehar je jedina lepa stvar u kafanu. Ma i, obična kegla turši. Ajde, pokaži mi neko ko je bio šampion države. To ljudi vole, to je reklama. Ma ne, brate, ti treba da doneseš neke tvoje fotografije sa revija, da ih pokačimo ovde. To je reklama, da ima narod šta da gleda. Ma nemoj ti meni da pričaš šta je reklama. Gazda! Ma ne valja da stoji ovde, bila si upravo. Ne, ti si bio. Šta je? O! Ovo je moj muž. On je gazda kafane. Ja sam mu ispričala sve o vašoj ponudi. Izvolite. Ja sam poslovan čovjek i znam da caru ide carevo, poput popova, ma vaš? Izuzetno pametan, gospodin. To cenim kod poslovnih partnera. I ja to cenim, ali još više cenim lovicu. Izvolite, sedi. Jer bez mi mater ako se nisam zalepio, je. Gazda, ne igraj se glavom, odlepljuj. Napravit ću sad puno tebe, znaj. Gazda, ne znaš ti na koga si se namerio, gazda? Gospoda su se ulepili. Nemoj na mene. E pa, srećna nova godina, gospodo. A sad ću sroga, da? Sad kad smo im nakon dva mjeseca konačno ušli u trag, neophodno je da efikasno i čisto izvršimo blokadu objekta. Više nema odlaganja. Malo glasno. Baterija, ajde, ja ću. Oj, mile! Hvala, falširate! Peva iz duše! Nema ta duša! Ali ima bombicu! Ovo je ovdje! Šljaka, jeli, a? Nemoj u pola, jesi normalno! Ostavi pola, nećeš ti da si ga krala za sve! Treći putalo jedna nepismena! Zveči, ajde ponovi da čujem, ha? Nadeš na tlu! Mede nikad zveći! Ovi kad se jednom oslobode, znate šta će se desiti? Doći će ovamo i sve će porušiti. Evo, vrlo važno.
Vas dvoje ste mu već tri puta rušili, pa... To je bre drugo naše. Imamo pravo i da rušimo. Oni neće ništa rušiti. Ja mislim da ako je već do rušenja, bolje da mi rušimo njihovo nego oni naše. Oj, mile! Oče, veselije, nemaj! Tu je sve da je za čoška tamo na pevora, dođi! A dođite nam opet, dođi! A dođi, veselo! Ne odešljaku! Ede! Nika zveči na vešnjaku! Živjeli, majster. Si vidio kako smo ih uneredili? Vidio sam kako ste im dali pozivnicu da se vrate i naprave haos. Pravi su plače. Još nemamo pravi razlog za slavlje. Ovo je bila samo petarda. Znate li što ovo može da uradi? Ovo stvarno puca. Ništa nije gotovo dok nije gotovo. Idemo na plan akcije. Ovo ovde je glavni ulaz u skladište. Oni tu imaju dva odlično naoružana čuvara. Kako sada vas izvadim? Što ću ja čistu materiju na upiču? Jo, sjebaću ti. Hoćeš da zove momke da skinu sto iz stolice? Ne treba. Gde ćeš ti s ome? Gde ćeš? Ajde ti prvi za kurači. Ej, nemoj neko da bi se nasmeo slučajno. Ajde. Ne, Bato! Bato! Da skinemo pantalone, bit će nam lakše bez stolice. Kako da skinemo pantalone, Some? Pa, pomoću cepanja. Pomoću cepanja. Do sad nam je ovaj nepopi dupeta zahvatio. Op, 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 diži, diži. Ajde, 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 ajde. Ajde, skok! Bravo, Bato! Šta je? Antikviteti. Ja udarim, odmah ćeš budeš antikviteti, znaš? Šefe! Stigli su! Dobro, da ste vi normalni? Nema vas ceo dan, sad ste tu zaseli. Dolazi gore. Neka, Seko! Odlično je i ovde! Slušaj, ako ti ja siđem dole, polomiću i tebe, i taj asfal! Dolazi gore! Teško ćemo uzove stepenicu. Bato, pošto ti ne odriš sam kod Ceke. Element iznenađenja na našoj strani. Eliminišemo stražare ovde i ovde. Šta radiš ti ovde? Ma pukla mi čarapa. Eto tu. Jao, ispao bi Carmen. Molim vas, osvetlite malo. Ah!
Eksploziv. Licu. Skinite mi se s prstiju. Kako dušiju? Skini mi je s prstiju. Šta je počelo? Svi ovde da se okupite. Govorila da je rušenje i razaranje poslednja varijanta. Zašto bismo rušili nešto od čega svi imamo prihod? Ali ako je neko nezasit i neće sa drugima da deli deo svog dobitka, taj mora da se nauči zajedništvu i obavezama. Ovaj grad se polako izvlače ispod naše kontrole. E pa tu, pa tu. Naš glas večeras mora da bude jasan. Se čuje svuda! Seko! Denoga! Evo, ovaj nas je zalepio! Seko! Znaš šta, kad ti završiš s njim, pusti ga nama, Seko! E, celog ćemo da ga ulepimo! Spusti. Jesi ti gazdarica ovoga ovde? Ja sam gazdarica mnogo toga više, uključujući i tvoj mali, bedni život. Imam jedan poslovan predlog za tebe. Da čujem. Ako hoćeš da ovo ovde ostane kako jeste, treba da mi isplatiš $824. Ti tražiš reket od mene? Tražim odštetu za štetu koju su oni, tvoji kreteni, napravili kod nas. Odštetu? Za šta? Gospođa bi da čuje šta nam je dužna. $100 za pretrpljeni strah. $100 za pevanje one glupe pesme. Sve će nas pobiti. Šta ćemo dobiti? Dajte mi to, ja ću vam ovo, vi meni to. Vidite kako je lepo, dajte mi. Ne dam. $15 za smrt lepak. Meni 7 hamburgera. I po par ribog patika. I $200 za inventar. Da vam nije palo na pamet da to bacite. Da bacim! Sve je jebik. Piše sigurno. Aj u 7 hamburgera. A evo ga. Velika uspešna akcija MUP-a. Čega MUP-a? Pa kako? Pa u podnaslovu u još jednoj efektnoj operaciji specijalne jedinice MUP-a uništile kriminalno jezgro opasne bande i stale na put daljem širenju kriminala u našem gradu. A šta piše o meni? Piše da ste nas umalo sve pobili. Čitajte. U našem gradu akcija je protekla u krajnjoj diskreciji. Diskreciji, ono se čulo do Singapura. Novinarska posla, svi lažu. Šta piše o meni? O vama će poseban feljton da izdaju. Saznajemo da MUP priprema saopštenje u kome će zamoliti grupe građana da se ne upuštaju u nepromišljene akcije i da brigu o bezbednosti u ovom gradu prepuste profesionalci. Lepo, baš lepo. Ne, mislim, vrlo afirmativno i poetično. Samo malo pišu o meni. Je li vama uključen taj aparat? Molim? Ništa, ništa, ništa. Thank you.
Nećeš mi ja normali. O, Sale! Zaboravili ste ovo. Tvojih 824 dolara. Misliš naših 824 dolara? Svejedno. Najbolje da su njegovi. Da bar on počne sa nečim u životu. Ajde, uđi, zaslužili smo piće. Vrati, kasno. E, čekaj malo. Pero, šta će ti? Ništa nije gotovo. Dok nije gotovo. Sada kad si sa mnom, nije važno vreme. Šta nam može vetar, dobro znaš sve žene. Za sve one pesme koje su nam drage, bit će bolje kažu, daj mi, daj mi snage. Treba danas, jer godine beže. Zaboravi juče, kad je bilo teže. Za sve one pesme koje su nam drage, bit će bolje kažu, daj mi, daj mi snage. Jutra.